Gradonačelnik Nikola Lukač i članica gradskog veća Milena Živko posetili su Narodnu biblioteku Jovan Popović zajedno sa Branetom Marijanovićem, direktorom. Razgovarali su o radu ove ustanove i na koji način ga unaprediti. Ono što nas pre svega interesuje je da vidimo kakve su mogućnosti da naše ogranke postavimo na način i mesto gde oni zaslužuju, jer ima ogranaka u selima naše opštine koji ne funkcionišu, a smatramo da bi trebalo da rade, ali pre svega treba se zahvaliti lokalnoj samoupravi, zapravo gradu Kikinda, koji je imao snage pre nekoliko godina da temeljno rekonstruiše gradsku biblioteku i možete i sami da se uverite, i vaši gledaoci i slušaoci, ne samo članovi biblioteke, u kakvim uslovima sada radimo, da smo u potpunosti ispunili njihove zahteve i očekivanja, tako da mogu u jednom dobrom i kvalitetnom ambijentu, ako su korisnici konkretno ove čitaonice, da borave i po nekoliko sati, a smatramo i da im nudimo one naslove koji su interesantni i koji su aktuelni. Zapravo to je naš cilj i zadatak, da pratimo izdavaštvo u našoj zemlji i da im blagovremeno nudimo naslove. Ova godina, kao i prošla, su nemerljive sa prethodnim godinama. Korona je ostavila traga na radu svih ustanova kulture, pa i na radu naše biblioteke, ali sa toplim i lepšim vremenom smatramo da ćemo oživeti naše dvorište i da ćemo im tokom leta zaista pružiti nekoliko izvanrednih sadržaja. Gradonačelnik Lukač podsjetio je da je u prethodnih nekoliko godina značajan novac uložen u rekonstrukciju zgrade, koja je i najstarija kulturna ustanova u gradu. Ovde se grad Kikinda neće zaustaviti, mi ćemo i dalje ulagati. Kao što smo u prethodnih nekoliko meseci dogovorom odmah u Bašaidu rekonstruisali tam ogranak i to priveli stvarno nameni, gde su uslovi fantastični, tako ćemo u saradnju sa direktorom biblioteke, u saradnji sa mojim kolegama, mojim timom, opredeliti naravno i dalje radove, ostale ogranke i rekonstruisati da to stvarno bude na jednom izuzetno visokom nivou. I naravno 156, više od 156 hiljada naslova koji su ovde u Kikindi, siguran sam da će Kikinđani u nekom narednom periodu znati da iskoriste tu mogućnost, da čitaju knjige, uzimaju, koriste ove usluge i naravno jednom zajedničkom kampanjom grada Kikinde, biblioteke, svih nas pojedinačno, da pokušamo na decu da utičemo, ali i na sve ostale naše Kikinđane, da je ipak knjiga jedan od najlepših načina da se neka priča, neki roman, neki detalj iz istorije jednostavno razume i doživi na sebi svojstven način. Daćemo sve od sebe da grad Kikinda zajedno sa bibliotekom stvarno napravi jednu kampanju i da se knjiga još više čita nego što se čitala u nekom prethodnom periodu. Naravno, ulaganja idu, razgovori, projekti i svugde gde budemo mogli, od pokrajine i republike, zajednički ćemo konkurisati da još unapredimo našu biblioteku. Današnja tema razgovora će zapravo biti kako lokalna samouprava može da pomogne Narodnoj biblioteci Jovan Popović da unapredi svoj rad, da li kroz programe, da li kroz saradnju sa drugim kulturnim institucijama u našoj zemlji. Svakako jedna od tema biće i saradnja sa najstarijom ustanovom kulture u zemlji, Maticom Srpskom, sa kojom je grad Kikinda nedavno potpisao protokol o saradnji i naravno uvek smo tu da čujemo koje su to potrebe naših sugrađana koji su članovi biblioteke, zaposlenih i zaista smo otvoreni da čujemo koje su sve njihove ideje i predlozi za poboljšanje uslova rada u Narodnoj biblioteci Jovan Popović. U Iđošu i Ruskom selu ne postoje ogranci Narodne biblioteke, a bilo bi korisno da se oforme. Do kraja godine zaposlene u najstarijoj ustanovi kulture očekuje revizija knjižnog fonda, što je obiman i zahtevan posao.